Glavna pošta u Šapcu 15. i 16. februara biće zatvorena, sem dežurne u tržnom centru Roda, koja će raditi od 8 do 14 sati. Parking servis neće naplaćivati svoje usluge, a službe iznošenja smeća i zelenila javno-komunalno preduzeće Stari grad radit će po redovnom rasporedu. Gradske pijace biće otvorene i u ponedeljak i utorak, dok će služba javne higijene raditi u jednoj smeni od 9 do 17 sati. Apoteka Kosta Nikolić dežuraće 24 sata. Tokom predstojećih prazničnih dana, svi veći trgovinski lanci u Šapcu radit će po redovnom režimu rada.